Trenutno gledate bonus greške sa snimanja ovih 6 nema biti telik epizoda. Mislim, tehnički nisu greške, više i sama improvizacija koja je uvek na našem setu. Ove epizode smo snimali sa mladima s kojim radimo na novom Biti telik filmu, to ćete uskoro čuti. A u ovim greškama možete vidjeti legendarnog John Baina kao i specijalne goste, tako da like, share, subscribe i uživajte. Dobar dan. Ajmo da vidimo domaći odmah. Vukašin dobaci. E, profesore, ja sam dobio, mogu ja malo da prošetam? Izvoli Mašu, slobodno. Profesore, ja sam dobio, mogu ja se prošetam? Zatvorena zagrada, jednako. Sačekaj da se Maša vrati, pa da ti da uložak kako ima. Oh my god! Mogu molim vas za toalet, izvijete što vas prekidam, ali hitne. A kako? Čekaj, da se ne preklapam. Aha, bajde se ne preklapam. Bez pauze. Pa profesor, ona to ne može, mislim, ne može kontroliš. Da vam dam kontrol i onda da iskontrolišem ja vas malo, pa onda da idete posle na pauzu i da rešavate sve. Čuo, majka nešto objavila na fejsu, išla je uče u Grenland. Tvoja majka je išla u Grenland. S tvojom majkom. Sa mojom majkom, tvoja majka. Vaša majka je nekom konekcijom kroz kerove i mačke i žabe moja majka. Žena i ćerka od moje majke. Ti si moj pašenog od dede? Naravno, gospodine. Mislim, šta vi sad nešto, pa nismo mi valjda porodice, to treba valjda sad pet lepo, evo zaključite i eto. Pa mislim, šta je sad ovo, kako se to ponašate, nije ovo, sad znate, znaš ti, nešto ti znaš kao sad, šta? Hoće neko da ga restartuje? Evo kako smo napravili našu dedatoza bistu. Ko rano rani, dan bliže sarani. Ko na jesen umre, za njega nema zime. Ovo nam je pre svega trebalo za naše nove Nemoj biti telik epizode i napravila je Anja, moja vernica. Tako jer nas je više. Fanta, dedatoza i ja. U gimnaziji dedatoza se niko tako nije obhodio prema nastavnicima i ostalim učenicima. Yeah! Zdravo svima, ovde Anja. I evo mog procesa. Od materijala koristila sam foliju, glinu ili ti 5 kila gline, loptica od stiropora i kao bazu drveni stalak za ubruse. Također koristila se folija kako bi se oblikovalo sve i kako bi postojalo neki temelj na što će se kasnije stavljati sama glina. I to je jedina stvar koju sam zapravo izguglala kako se pravi, jer inače nikada ovako nešto ranije nisam pravila, ali bila sam prilično sigurna u svoje sposobnosti da će biti koliko toliko dobro. Koristila sam naravno slike dedatoze i puno alata i strpljenja, dok malo po malo nije dobijalo svoj oblik. Odlična stvar dok radite ovako nešto je da imate uključenu neku audio knjigu ili poziv sa prijateljem da vam prođe brže vrijeme, jer ova bista, pa u proseku 3 dana mi je trebalo da je završim. Ovu dedatoza bistu smo pravili za dedatoza gimnaziju, koja je sada deo Jasrštajn Lora. Ovu bistu možete pronaći u Jasrštajn videima i... Ivana, polugola si. Tu je neprimeran. Smeš se? Ja smejem! Okej, okej. I šta ti je majka rekla? Ništa. Jel treba da je zovem? Ne, profesorka nije pošto, kako? Dora, pomeri se. Dobar. Sumi upalo u oko, bre. Teodora, Danilo, zašto niste to podelili s nama? Jel vi znate koliko ja platu imam? Da li vi znate za koliko ja dinara radim? Teško mi je nekada doručkujem. Živim sam, nema ko da mi kuva, nemam ni kučeta ni mačeta. Moj život odavno nema smisla. Evo, sad će da ima. Hvala. Inače, ovo je Petro prvi put da glumi profesora u 13 godina karijeri. 12. Aplauz, Petra. Ko je to basio dobila to? Pa dobila je. Pa što ne kažeš da si dobila? Ne može, brate. Sve je to isto. Sve to isto potpada pod jedno pravilo. Ne može se izlaziti za vreme časa. Profesore, mogu samo da vas ispravim, nije brate, nego sestro. Sestro. Hvala ti, sine. Lep si kao lutka, ali ne može. Ne može, sedi tu, a ona će da završi zadatak, pa sve što je hitno, može posle. Ovo ja onda do WC-a, ako... Ne možeš. Ti nisi jednorog, ti si isto đak kao i ona. Dakle, važe pravila ista. Ali kad već imamo dobrovoljca da neko drugi uradi zadatak, neka ona ode do WC-a kada, mislim, toliko je hitno.
A hoće ti biti koordinator ovde neki? Da. Možemo ti i ocenu dati za to koordinisanje, a? Pa možemo probati. Možemo. Prošle nedelje si keca dobila, hoćeš šta da podebljamo? Ne, hoću. Sa dve hemijske, hoćeš markerom u dnevnik? Ajmo da si igramo bez pravila. Ajmo bez pravila, ajmo svi u WC. Ajmo svi u WC. Nema više dnevnika. Nema više dnevnika. Nema dnevnika, sve elektronski. Pa naravno. To je sve, sve ste vi to izmislili. Da se ja pitam, to bi u dnevniku sve pisalo. Elektronski, mora mama da vidi da sam dobila keca. Profesorka, molim vas. Opet pričaš! Kakve su vam to majice? Sam rekao bele majice, skroz bele majice. Šta vam to piše? Jeste bela majica, profesore. Kakve bele majice? Šta vam to piše? Pa radim na sebi sa jasrtenshop.com, profesore. jasrtenshop.com. Što žvaćeš žvaku na času? O, pa, ne žvać. Žvaćeš žvaku, ispunjen žvaku. Sam rekao da se ne žvaćeš žvaći na času. Profesore, mislim, to ne smeta meni. Ja sam se zbunio sad, Nema žvaći žvaku. A, izvinite. Okej, okay, ajde, hoću danas da vas vidim 10 krugova trčima da vas konačno mogu oceniti. Ajmo. Ajde. Šta ovo je sa ovo komota? Alo, bre! Jo, majko moja mila. A vi ove! To imate kafanu preko puta, pa tamo ogovarajte. Ajde, trčite! O, majko moja mila, ove da se ne zaustavi ovo. O, gospode Bože. Dobri, stop. Dakle, 301. Zašto kažem 301? Zato što filozofi su tada pričali 300. 300 su bile jako, jako čudne stvari. Ja sad se vraćam opet na to. Juče kad sam morao sam na pijacu ići, kaže žena 300 kile. 300 kile, setim se ja 300. 300 kile. 300 kile. No, bilo je tu raznih, da kažemo, sistema za nekih 300 puta smo mi to govorili već, pa možda i ne moramo sad u ovom času o tome pričati, ja sam to već, možda sam nekada to i pričao, nije to sad toliko ni bitno da kažem. Alo, buđenje Super Mario! Jeste li se okupala jutro? Ne znam šta pričam. Nice. Ali nije smešno. Pojavite što nije smešno. Da se smijem od muke. Ti kasniš već šesti put. Prošle nedelje ti je hrčak u plusu dopiru i ja sam mislio upao je, izvući ćete ga pa ćeš doći 10 minuta kasnije. Sad već evo, već si mi oduzela 48 minuta, čoveče. Dragi. Znači, ne možeš sada sesti ovako i upasti na sred časa, a mi sada ovde upravo da duplo P radimo. E, znaš li šta je duplo P? Pa naravno da ne znaš, zato što si zakasnila ponovo. 48 minuta. Ne 48 minuta kašnjenja, 48 minuta od kako si ti ušla i od kako mi započinjemo ovu sada teoremu ovde sa tobom. Će ovaj drugi da ulazi? Hoću ti zovem direktora, na što bi se obradovala, a tek što bi profesorka kad bi došla padno bi pisala kečeve, odsutne, ajmo, tišina, dosta mi, ovako preko glave mi vas je dosta. Šta sam ja sad rekla, preko glave mi vas je dosta? Ja sam se školovao na fakultetu zbog ovoga, višao, ovo je talena. Danas zastupam Mirnu Buškić, Baškić, protiv optužbi da je pogrešno postupila time što je iskočila kroz prozor obrazovne ustanove. Ćuti. Poštovana profesorice, kao što
Svima nama dobro poznat zakon kaže. Sve u redu. Naš klijent ne želi da sarađuje. Očigledno, naš klijent ne zna osnovne delove leksikologije našeg maternjeg jezika. Ide umetničko. Ide umetničko. Hej, jo! Prošle nedelje si zub ti je upao u WC šolju, dok još nisi ni znala da ti je ispao zub, pa si posle zvala majku da ide tamo na 5. oktobar. 5. oktobar da ide ona tamo. Da pokupi tvoj zub. Pa nije smešno! Ja mora se smijem od muke svoje. 48. minut, sine, ti si štopovo, video sam da si štopovo, imaš štopericu kod sebe. A ja moram da izlazim. Možeš biti malo pristojniji. Što? Možeš dobiti keca sada. Možeš sada pređi na Novosadski? Možeš. I šta će sad? Znači, stvarno više ne mogu. Sadrži Mila, predaj mi telefon. Mobilni. Mobilni telefon, da. Vraćamo se. Ne želim ni sebi ni vama da pravim problem, da nekom, ne daj Bože, zateknem telefon na stolu, jel tako? Mobilni telefon. Joj, kako da započnem? Šta sam rekla ću? Ako slučajno nekom zateknem telefon na stolu, napravit ću problem i vama, a verovatno i sebi. Mila, daj mi telefon, mobilni. Točak. Neko bi rekao šta je sad. Krug kao planetarni sistem. Znate kako imamo planetu koja ide, dakle, i opkružuje neki prstenak, da kažemo tako. Evo. Ali to je sad vama možda malo jača filozofija. Vi možda tu filozofiju još ni ne poznajete, da tako kažem. Ali u svakom slučaju, ja bih se vratio opet na 1301. godinu. Malo da zaokružimo. Za neko možda, pričali smo malo pre o ovome. Za 1301. godinu, da se neko seća možda. Sam ja rekao da se nose bele majice, a ne duksevi. Taj duks možda nosiš tamo na likovnom, kod one profesorke, a kod mene mora bela majica. Bela majica, šorts, kraći od toga. Hoću kolena da se vide. Kad tresneš dole na parket da se čuje lepo. Šta je smešno? Zašto hoćete da padamo, profesor? Koristio, radio talas, bože. Sve u redu. Mentalna ustanova. A čas traje 45 minuta, znači ušli smo, treći minut smo ušli u pauzu. Zašto ulaziš za vreme pauze na čas? Zašto nisi na pauzi? Kasniš na pauzu, izađi. Izađi na pauzu. .200 mi je pritisak. Bez pauze idemo. Ozare, slobodno sedi, ti si moj momak, lep. Svaka ti čast, možeš kasniti kada god hoćeš, slobodno. Ja sam razgovarao s tvojim roditeljima, oni su mi dali dve postoje, ja sam rekao, nekako, lep, slobodno. Tako da, što se tiče tebe, podmazan sam, tako da, slobodno, kasni kada god. Sve vam je jasno? Vidim, nema rukua. Što sam rekao rukua? Mogu žvaku. Češ dve žvake kao sa reklame ili jedno? Može dve. Aj sad ispljeni tu žvaku. Obe žvake ispljeni. Ne može da se žvaće na času, jer sam malo pre rekao. Profesor je rekla da je hitno. Pa i meni je hitno, pa sam obavio sve za vreme pauze. Pa nećemo se sad ovde frljati izrazima da li je hitno ili nije hitno. Izađi na tablu, radi, pa posle kad ti je hitno, za vreme pauze završi. Mislim, nama ne smeta da ono da hitno je. Pa hitno je i meni dvojica sad kucaju tamo na vrata da im vratim dug. Hitno. A, gde su meni godine prošle? Nemojte ići na fakultet. Okej. Dajmo. Ste dobro profesor? Čuti. A šta sam ja rekao? To nije bitno. Šta profesor kaže, to nije bitno. Nema veze. Da ja izađem. Možete vi da držite čas? Može. Ko je rekao prvi može? Ajde izađi pa završi ovaj zadatak, a ja ću na osnovu toga ti dam ocenu. Šta je iza ove slike, to se ne sme dirati. Ovo je sveta slika, ove škole. 2865, 443, 291, 041 i 228. To su sve moji brojevi u skupu. Slobodno se javite. E, profesore, ja da vas pitam nešto, mogu? Pa već je ustala, tako da, slobodno. Sa vama idu veci.
Ne ide mi se. Ne ide vam se, Vice. Se Marije i Dubice. Tako je. Profesore, a šta ako ja vama pokažem ovako? Šta ćemo onda? A, malo. A, a. Dobilo mi se prijatelje. Dobar kraj scene, dobar kraj scene, dobro. Hvala što ste došli do kraja, nadam se da ste uživali. Tu je naš jasrčanshop.com gdje imate sve naše jasrčne proizvode na popustu i vidimo se u sljedećoj epizodi.